pozdrav, staklen je ovdje. Eti u kurs, baću tu vodu. Najgore je ono kad se moram namočiti, jebe. Najgore kad se namočiti moram. A to ja mislim da ću sam se šiknut u vodu, a čak je malo, a? Kurs, pa gledaj ovo, zapiši. Znaš, kam ću ja nju staviti, ovak negdje. Ovak ćemo staviti, ne mogu vas voditi u vodu, nemam GoPro. Znaš, bracek. Aj, ova snimka izgleda ne da je spržena, nego ono... Bačena u pakao, jevat. Briješ? Da, jedva da se vidiš. Svi su skraj zregli. Jedva da se vidiš, brate. Kuš kad bi mogu, onda drugi kadar neki. E, ovako se već može pričat. Časki da! Gari, gari. Marš. Malo bi po kosu stoji. Ne. Pa čak i hladno. Da? Da. Mako, malo je hladno. Variram, variram. Nemoj, nemoj. Hoćeš ti izbrgati malo. Vrš! Što ti pišeš? A ne pišeš! Ja sam na serem u moru. Jutro! Rega vam se, mogu vam jednom ispričat priču kako se Rega posao u vodi. Daj šok, ej, kaj ješ sada tom pričat? Kaj je bilo? Kaj ti dao? Ne zanima me ono. Rega, zastrvanio si cijeli. Ko, ja? O, kaj, ja u glavi. Gle, Fran mi po kameri lupa, aj marš. Kaj ta kamera, ta splaca, ajde. Prvo skok na glavu, jedan dab. Aj, ovo već me strah ulazit u vodu koliko je plan. Sad ti, Rega, ajde. Brže, brže, brže. Bomba na glavu. Moram skočit na glavu i stišu tu bombu. Četiri. Bici zarotira za 6. Le staklo. E, prehladno je ono. Ko ja? Bici, bici. Mislim da mi je ovo zadnje kupanje ove godine. Ali uglavnom... Kurat ga ne zna, sere go. 4. Dobro ga radim. Ma, mene ti pustili iz ludnice, te bro. Nada, Karlovac. Kako ti je to kod nas? Ma, da. Voda je preledena, a? Viš da se ti se nisi ni kupao. Karit. Nice! I to je to, brijem da... To je to za danas. Lajkajte video, subscribeajte, idemo na 50k.